Pošaljite poruku 1471 na 3030 za minu. Potrebno je još da se skupi baš dosta para, 400.000 evra. 1471 na 3030, ko može i ko je u mogućnosti. Par pitanja sa Instagrama. Krećemo... Bože, ne znam, čekaj, gde mi je šta? Ok, Marina, uloga koja je beležila tvoju karijeru do sada je... Pa mislim Sofija. Dobro. Tvoja omiljena kafanska pesma? Kafanska Oči jedne žene. Pored Sofije, porodice, u životu si najponosnija na... Dalje. Da li ti je teško da naučiš tekst ako svaki dan snimaš? Ne, učim ga ekstremno lako. Stvarno? Majke mi. E, kako je da ispričaš kako je bilo na snimanju filma Troja, a zamolit ću i režiju za taj insert, to je trailer. O čemu se radi u filmu Troje? Pa, film Troje, to je drama, porodična drama, ljubavna, između, jel te, troje ljudi, koji su zapravo najbolji prijatelji i drugari odavno i oni u jednom trenutku se odluče na taj ljubavni čin zajednički. U koji zapravo žena, ja igram i tamo Veru, ona uopšte to ne prihvati, ona ne zna za to. Oni je... Sada ne znam, režija, ali imamo taj insert da pustimo dok priča Marina, pa kao da damo neku dramatiku ob ono. Kako to stvarno izgleda. Evo, da, okej. Okay. Oni je uvuku u celu tu priču, celu tu situaciju i na kraju se desi šta se desi. Ovaj, svako sazna o sebi nešto novo što mu se nije dopalo kod samog sebe, jel te, i onda... Mm-hmm. Pa, znači, šta posle ovog filma, ili predlažeš da se proba u Troje ili ne? Pa ja nikad ne predlažem, ja sam jako tradicionalna, ali ovaj, ko hoće nek proba, svako ima svoju, mislim, slobodu i može. Svoje, da. I izbor, da. E, sad, na primjer, ovdje si u kompletnoj ulozi i ne smetati da to što si tradicionalna, na primjer, za ovako neku ulogu. Pa da, jako mi je bilo teško da ovakvu ulogu igram, moram da priznam. Ali upravo zbog toga sam i igrala. Da. Zato što ne mogu zauvek da igram smernu devojčicu, devojku, ženu koja, eto tako, ništa ne pokušava. Ja sam upisala fakultet, upisala sam glumu da bi upravo probala razne neke stvari. Ne mislim na ovo, ovo je više psihološki. Ja bi isto upisao ovaj fakultet, da ti kažem. Ovo više psihološki, ovaj, istražujete. Da. Više je psihološka analiza lika nego, što je mene privuklo, nego same scene. Mislim, scene su, verujte mi, užasne. To je najneprijatnija stvar. Znači, ti gola, pretpostavljam. Ne, pa ne, nego to kao mi sad kao nešto radimo, a 700 ljudi nas gleda i mi kao... Šta je ovo, užasno. Mislim, to je jako neprijatno. Super biti glumac, stvari. Mislim, možda bolje biti muški glumac. Žako, vidiš šta sve može da radi on? Marina, ne znam, šta će se desiti u narednih 5 epizoda? Mislim, Marina je jedno predivno biće, nije ona džaba ovde u ovoj priči, u zakopanim tajnama ulozi koju igra. To ćete tek videti šta ona sve u sebi nosi, kakve predivne emocije, pored lepote koju nosi na svom licu. Hvala. Okay. Hoće li biti malo etni strasti ljubavnih scena? Naravno. Pa naravno. Ali ja moram da kažem da mi je jako veliki izazov bio na početku, posebno na početku, da uopšte osvojim lik Vere u zakopanim tajnama. Zato što je to toliko od mene. Ja imam, u pogledu mi se vidi prkos ako se naljutim, ako je nešto onako, meni se na licu mi piše sad ću da ti polomim noge, iako to ne mogu da uradim, ali ovo ja se tako... Da se ja pomerim, ja sam najbliži. Meni se sve ocrta mi se na licu i sad imam tako dosta zanimljiv odnos u seriji sa mužem, sa ocem i iskreno jako mi je teško da to obuzdam kod sebe. Tako da meni reditelj svaki put kaže, Marina, nećemo nikoga da bijemo, sad smo fini, ja kao, ok. Ok, hvala, Bane. Da li istina da si snimio narodnu pesmu? Istina je, da. I čak ću se takmičiti krajem ovog meseca na festivalu narodne muzike. Ozbiljno, da. Kako to? Ošto nisam to mogu da povežem ovaj sto. Pa to se desilo sasvim spontano. Dobio sam pesmu za rođendan od kolege Vladana Savića i Vuk Kandić mi je napravio aranžman i to je povuklo na kafanu i onda smo, eto, iz eksperimenta prijavili na festival Sabor narodne muzike i...
Jer mi to moramo doći na snimamo, majke te... Jer koliko ti je život uništio Vuk Kostić, generalno? Koliko ti je na tebe da odeš u nekom čudnom smeru? Pa nije, mislim, mi se stvarno mnogo volimo i ovaj, on mi je samo ovaj, ulepšavao neke momente u životu. To je ipak moj kum, moram da budem na njegovoj strani. Ja uvijek volim da izmišljam tako glupe vice ljudima, kao kako se zove Vuk koji nije jeo dan. Pa Vuk Kostić. Okay. Bane, ako bi sad mogao da otpeš jednu pesmu koju trenutno najviše voliš, koja bi to bila? Pa to bi bila ova pesma, moj posljednji singl, peti singl koji sam snimio, zove se Dušmani. Dušman? Dušmani. Dušmani? Da, koji sam radio sa grupom Zana, sa Žikom. Ćemo to vidjeti malo večeras. To ćemo vidjeti malo večeras. Večeras imaš ekskluzivu, premijerno ćemo stvarno pustiti. Stvarno? Evo, vidimo kakav je Banja Tomašić pevač večeras u emisiji, da ga ohrabrujem aplauzom, znači, odmah poslije FFP-a. I to, Jovine, samo da znaš. Pesma će krenuti na YouTube-u onog momenta kad ti budeš dao znak da ona krene. Okej, u redu. Kako je bilo sređivati sa Aleksandrom Prijović, kako mišljenje imaš o njoj? Izuzetno, zaista. Ona je fenomenalan pevač i predivna devojka i baš me ovako oduševila. Imali smo divnu saradnju i odlično je odradila svoj posao. I žao mi je što nije ostala u seriji, jer zaista ima dara, pored izuzetnog pevačkog dara, zaista ima i glumačkog dara. Bravo. Gornji Milanovac ili Beograd? I jedan i drugi grad. Jel' tako? Okej. Okay. Miljane, par pitanja za tebe, pa idemo slako Banjac i EPP. Pa ćemo nastaviti. Poslije imam tebe malo izrešeta. Miljane, na osnovu čega odlučiš koju ulogu treba da igraš? Molim te, ponovi. Na osnovu čega odlučiš da treba da igraš određenu ulogu? Na osnovu čega? Da. Pa na osnovu... Ja ću, mogu da reći. Na osnovu nekoliko hiljada evra razloga. Sad će ljudi pomisliti da glumci imaju više ozbiljnih. Sad će, da. Vidi, nikad se ovoj zemlji nije više snimalo i radilo od kad ja znam za sebe, a znam odavno. Samo slabo plaćaju ovi producenti. Zato i dolazi ranije dva dana. Na vreme. Zamisli da ste za normalne honorare radili. Pa različiti su. Ovo par hiljada evra sad je sam sebi bi upao usta. Zapamtiću ti to. Različiti su motivi kad prihvatam i kad odbijam. Pa redko odbijam, ali prihvatam u principu ono što mislim da je da mi prija da radim. Nikada nisam nešto prihvatao isključivo i samo stvarno radi egzistencije, ne radi zarade ogromne, nego samo... Teže biti voditelj ili glumac, pošto znam da si voditelj. Pa i meni lično. Pa meni lično možda... A tu je tebi lakše da glumiš voditelja u stvari. Ti se staješ ulogu voditelja. Ne, to je problem. Ne. Teško je biti voditelj. Nije lako biti uopšte voditelj. Ali problem jeste to što glumca kad stavljaju u poziciju voditelja, uvek od njega očekuju da glumi. Da. Znaš, a to nije gluma. Razumim. U stvari je lakše meni kao voditelju da glumim, jer ja nemam šta da i budeš nešto, istripaš da si nešto i to je to. Pa dobro. Nema neke preterane filozofije. Dobro, važi, sljedeće pitanje. Da li možeš da ispričaš neku anegdotu kad si igrao s Lanetom Gutovićem? S Lanetom Gutovićem? To je predstava art, pretpostavljam, da. Mi smo radili nekoliko predstava, predstavu art sam ja producirao i potpisao režiju, pa svaki trenutak je s Lanetom bio neka anegdota. Mislim, nema tu, znaš, ali ne znam, mislim, smijemo se, recimo, ja sećam se gostovanja u Australiji, mala scena, manja od studija ovako, i sad tu su neka vrata i Dugalić i Lane i ja smo, i izlazimo pre samog izlaska na scenu i ja kažem, Lane, nemoj da se desi nekome da zvoni telefon, znači, molim te, jer on ga ne vadi iz džepa, znaš, ne ostavlja ga sa strane, non stopi sa telefonom i na sceni, i tekst kad zabaguje, on malo tu, sve uri, ja kažem, molim te, ostavi telefon, neću da čujem, zvonio ti je prošli put, pa kažem, neće, ne brini, dobro, važi, i kreće scena, i idemo, i čuje se telefon. I ja, Lane, to ovako, a Lane u mene isto ovako. Kažem, telefon pokazujemo, nije moj. Ja pogledam u Dugalića, Dugalić već umire od smeha. Lane počinje da se smeje. Ja kažem, to ne prestaje. Tvoj. Moj. Moj sve vreme je zvonio. Eto kakav si ti čovjek. Eto kakav sam ja čovjek. Kako bi opisao lik koji tumači u seriji Zakopane tajne? Najbolji. Najbolji lik i najteža uloga. Najbolji i tek sad. I tek sad. Tek sad sledi ono najbolji. Eksplod.